Đuro, ubi paripo. Oh, ma kakav bolan, kakav te spopo, Đuro, ubi parip. Koja će ženska na svijetu seksa se sa čovjekom koji se zove Đuro i još ubi parip. Dobro da je parip, ne valja ni parip. Moraš naći neko umjetničko, zavodničko ime. Ne znam, ne znam, kako? Po, fino, Žorž, Rudolfo, Valentino, a javljaj se. Kako da se javim kad ne zvoni? Moj jezin, nema što vi teto, zvr, zvr, javljaj se. Halo, Pierre ovde. Šta ste trebali? Šta sam trebala? Pa nesretniče moj, znaš ti šta sam trebala. Nisam te nazvala da mi kažeš tačno vreme, ne volja to tako nikako. Hajde sad ti ko zoveš, a ja se ko javljam. Dobro, ajde. Zvr. Halo, halo, ovde Valentino Kazanova. Kako si ljubavi, maco, cico, mico? Hajde, lani nešto. Kako si, Valentino? Šta imaš na sebi, ljubavi? Potpuno sam go. Šta želiš da radi? Reci, uradit ću sve za tebe. Ruke su mi među nogama. Ahči, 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 nebo mi se otvorilo, anđele vidim. Eto vidiš da nije te.